Ja vas molim da me pustite da radim svoj posao. Izađite gore i slikajte. Meni je zajednica klubova poslala mail u kojem piše da imam pravo da slikam fudbalere. Pa i nama je poslala mailove koji jel piše u mailu da imam pravo minut. Nema Nenada Paunovića. Kako nema? Zajednica, pa ima moje pitanje, pa moje pismo i odgovor na to. Pa ima i šta su vam odgovorili da odgovorili su da imam pravo da izađem i da snimim. Ne. Kako? Nije tačno. Nisam to. Odgovorili su mi da imam pravo da snimim. Nemoj tako da se smeješ. Odgovorili smo da imam pravo s njim. Vi ste biti kažnjeni za ovo. Delegat! Dečko, ko je delegat? Idi, molim te, pozovi ga. Ne možete da prođete. Aj, pozovite delegata, molim vas, pomognite mi bar vi iz Milanovca. Da dođe da vidi kako je maltretiranje novinara. Neću da izađem. Evo, isterajte me, neću da izađem. Neću da izađem, meni treba da slikam tim. Šta? Šta si rekao? Šta si rekao? Nemoj da slikam. Koja si ti faca? Pustite me, bit će problema. Ja vam kažem, ja se tresem, pritisak mi raste. Nema nikakav problem. Samo dokument morate dati. Dečko, idite pozovite, molim vas, delegata. Što se smijete? Idite, pomognite. Ne možete opraviti. Šta? Pa nemojte da me maltretirate, ljudi. Došao da radim svoj... Pa kako bi hoću da uđem da radim? Pa izađi gore na VIP. Pa kako da slikam? Pa kako slikam? Neću da, evo neću. Ajde primenite silu. Ajde primenite silu. Ajde. Aj kao što si me hvatao za vrat. Jesi me ovde... Ti si me ovako hvatao za vrat. Ja sam rekao da ne možeš da uđeš. I onda si me gurao... Ovde si me gurao za vrat. Ti. Ne možeš da uđeš. Ma ne možeš da uđeš. Ma imam pravo da uđem. Ma nemaš pravo. Ma imam pravo. Šta? Nemam pravo. Nemaš. Suspendovat ćete. Zapamti kad ti kažem, tebe će suspenduju. I vas će suspenduju. Ma nemaš pravo. Šta? Evo vidjet ćeš. Evo, ti si Desimir Tošić, bivši ekonom, sada da kod njega radiš kao... 25 godina ako me sad za bezbednost. Ti. 25 godina. Pa proverite, molim vas, gospodin. Delegat! Beži me, pusti me. Neću da te pušti. Pustite me. Gledajte li ljudi šta mi radi. Neću da te pušti. Delegat! A bre, izađi! Pa nemoj da me guraš, bre! Nemoj da me guraš, ej! Nemoj da me guraš! Pa što si nastio? Napolje. Što si nastio? Ma ja treba da snimim! Kažem, lepo izađi! Neću da izađi! Evo, neću izađi! Ajde, isterajte me! Ajde, isterajte me, ako možete! Ajde, isterajte me! Isterajte me, bre! Ja treba s njim, sastav tima mi treba. Eto. Imate gore protokol na unovljenju. Sastav tima. Sastav tima. Sastav tima da slikam. Sastav tima da slikam. Nemate akreditaciju. Imam akreditaciju. Kako ne ja? Ja sam novinar, urednik, reporter. Pokažite me. Kako? Pa evo dobi. Ja sam urednik novinar. Pa imam akreditaciju radničkog. Evo je. Kao potpuno. Nema, radnički ne daje to. Radnički da samo da sam novinar. Ja se izvinjavam. Ja kao novinar imam pravo. Loše mi je. I meni je loše. Dobro. Ja se tresem, snimite, gledajte. Nemojte na vama. Ma, ti se treseš jer meni teraš i nad. Meni je loše. U redu, u redu. Pa nije samo doma. Dobro. Gospodine, alo, gospodine, možete zovete delegata, molim vas. Delegata? Da, molim vas, budite dobri. Imam problem sa ovim ovde. Molim vas, pozovite delegata. Jer imate, hoćete pozovete delegata? Ne mogu ja, nisam domaći. Dečko, pozovi ga, molim te. Ne možete da idete tamo. Nemoj da me guraš, dečko. Ja te ne guram, nemoj da me guraš, dečko. Ne možeš da idete. Nemoj da me guraš, bre. Nemoj da me guraš. Čekaj, ajde, ajde da se... Daj, bre, ljudi, pomognite mi, ovo su nenormalni ljudi, bre, ne doj mi da radim, bre. Nenade. Pikula, što begaš, Pikula? Nenade, čekaj. Ma neću da. Saslušaj me malo. Ma neću, bre, ja sam u pravu i kraj. Dečko, jesi zvao? Nisi u pravu. Ja sam u pravu, imam pravo da slikam dole. Imam pravo da slikam dole. Daj da porazgovaramo, čoveče. Imam pravo da slikam tim dole, čoveče. Nemaš pravo da slikam tim. Imam pravo da... Imam zabeleženo od... Prvo, na ulazu za VIP. Imaju... Nigde ne pišu. Imaju... Meni treba kao fotoreporter da slikam tim. Pa nisi obeležen kao fotoreporter. Pa dajte mi, ovo treba da mi dajte da budu. Pa idi na VIP, čekaju te sa strane. Aj stavi, čekaj, ovo mi treba. Ajmo ja i ti zajedno. Šta, sad se vadiš? Zajedno. Pa ja ću bre da ovo... Ja ti kažem, idi na VIP, ulaz, dobiš. I šta, a sad mi kažeš na VIP, kad su ovi izašli? Pa govorim ti celo vreme. Kako si pokvaren čovek. Pa govorim ti celo vreme, ajde čoveče na VIP. Pa zna si da si pokvaren, ceo Piro zna da si pokvaren čovek. Ceo Piro zna da si pokvaren čovek. Pa nešto, nemoj da se vređa. Ozbiljno, ti me vređaš mene. Nema potrebe da mene. A šta ja na VIP treba da uzmem? Da uzmeš marker. Da?
koji ćeš lepo i da te čovjek evidentira da si ti fotore... Pa ja ovde treba da... A to mi sad kažeš? Pa govorim ti, ajde... Ma nemoj da pričaš, ti si mi lagao, ne doće da uđem tamo. Ovde ne možeš da uđeš. Tu mogu da uđem. Ne možeš bez obeležja, ne možeš da uđeš. Vi ste dužni da mi ovde doneste marker. Kao što su mi dali u Kragujevcu. Ja sam dužni. Da, ne vi, ne taj tamo komesar ovaj. Ja nisam, ja ti kažem samo, praviš problem bez problema. Ne pravim problem. Markeri su ne, ne, tamo. Ti lažeš. Za... Ma ti, tamo, niko ne ulazi s markerom na tribina. Što lažeš, bre čoveč? Ovde se ulazi s markerom. Televizija Pirot je da. Dobila od Fudbalskog saveza. Da im nisu završeni, dobili su i na papiru i akreditaciju. Ali nema, ne treba i marker. Pa ne treba na tribine marker, bre, šta lupaš gluposti? Tu treba, ovde. Da. Da, ali je tamo na VIP ulazu. Pa to lažeš, čeka. To mi nisi rekao. Pa ajde idemo zajedno. A sad, evo, sad, evo počinje utakmica, kako sad da snimi ti? Ajde za mnom. Sram te bilo, ma sram te bilo bre. Pa utakmica se... počela. Nemoj da se... Šta, šta, šta hoćeš, ajde. Ajde. Šta hoćeš bre, šta hoćeš? Šta hoćeš, šta hoćeš? Šta hoćeš? Pušti me da radim svoj posao. Hoću, idemo na VIP ulazu. Ma šta na VIP ulazu, ja odavde treba odlučiti. Gospodine, stvarno nema ne smisla, možeš. Nemojte. Od mene nema smisla, od mene. Ajde, ne pravimo više problem, izađi, uzmite taj marker. Neću doćem, ja ovde ću ostojim sve vreme. Ne možeš da stojiš. E pa stajat ću, izbacite ako, me napolje. Ako želiš tu da stojiš tako i da slikaš, evo, ja ću da ti donesem... Što mi nisi doneo kad sam došao? Jel ti lepo pa kažem, što mi nisi ajmo, nema... Pa lažeš, bre, lažeš. Pa nemoj da se... Pa nemoj da se... Nemoj da me... Šta? Šta bre lažem, tu ti 10 puta govorim da ide... Šta si mi... Lažeš bre, kako ti nije samo to lažeš, rekao si, ne može na tribine da idem. Tako je. Pa čekaj, ima sve snimljeno. Šta? Nemoj da vređaš, ja sam u Vinklu. Ti dugo godina treba se pitaš gde si. Okej. Ja ti kažem, ako želiš tu da budeš, nemam ništa protiv. Ma nemoj da lažeš, okrenuo si stav, vidi da laže bre. Foto marker moraš da nosiš. Niste rekli uopšte, pa ima sve snimljeno. Nijednog trenutka sram vas bilo, a ja ću da vas prijavim za ovo. Prijavi nas, aj sad izađi napolje. Neću da izađem. Evo, neću da izađem. Evo, tu ću osedim, neću da izađem. E tako, vi ste vlast ovde.